Epo ljudi moji, stigli smo do tog dela, sad smo završili snimanje klipa. Stepa ako da gol, pobedio je. O, sad je pricik na meni. Ajde. Kakva pobeda, alo? Donosi pobedu, odnosno 1-0. Pa mogao bi malo da se baci Kukić negde. To je ono zbog čega me volim te. To ne se da šutiram, brate, ali volio bi da naučim Leo. Tako lepo šutiš. Ljudi, šta misli o tome, klip kako učim se da pošutira Leo nogom. Bio sam na autobuskoj stanici u Boljevcu, kupio sam kartu za Beograd, Sara ništa ne zna i dalje, rekao sam mi da nema šanse stignem, da ću doći tek prvog, a nju je rođena 26. odnosno 26. ću ja biti u Beogradu, a ona to neće znati. Tako da, najbitniji deo smo obavili, kupili smo kartu. The next day. Good morning beautiful people! Woo! Ljudi, sada je 4, ajde fokusiraj se. Ne vez, sada je 4.45. Braća me voze do železničke stanice i onda krećem u bus. Ljudi moji, posle 2.5 mjeseca na rtnju, veličanstvenih 2.5 mjeseca, fenomenalnih, prelepih 2.5 mjeseca, došlo je vreme da odem u Beograd. Na jedan dan? Na jedan dan. Ali u Beograd. Inače, razlog zašto idem u Beograd je zato što je moja najbolja drugarica Sari rođena. I ona misli da ja neću doći zato što sam joj rekao da ću doći prvog. Ono, mislim, naslov, vidite u naslovu klipa, šta je naslov? Da, u suštini da. A sada je 26. Meni autobus kreće za nekih pola sata, recimo, gore-dole. I stižem u Beograd oko 8 ujutru, imam nešto da završim, malo spremim taj poklončić, ovo ono. I znam gdje će biti, kad će biti, s kim će biti. Pljas, ostalo vidjet ćete sve, ajde, neću sad ja ništa da vam otkrivam. Vidjet ćete to iznenađenje. Mislim, i mene zanima, da li ću dobiti zagled ili ću dobiti nabod u glavu. Sad vidjet ćemo šta će se desiti. Ja bih ga nabod u glavu. Dobro, stigli smo na autobusku stanicu. Ljudi, Boljevac. Znate kako izgleda lepo, mirno. Znači onako, stanica je starija, onako zaglavljena u nekom vremenu. I baš stvarno vidiš kako to izgledalo bukvalno pre 20 godina. 30, 80. Da, inače 100. Jedini sam putnik koji kreće odavde, samo kažem. Jedan jedini. I za 3 sata u Beogradu. E sad, pitanje, a Stepo, što ga ti nisi vozio u Beograd? Zato što si imao još neka posla da završim, a i zato što nekako imam neki osjećaj, kad sam već 2.5 mjeseca bio, ne mogu da ode sad na jedan dan pa se vratim. I onako se uskoro vraćam u Beograd, tako da tad nek bude oficijalno. Za jedno 5 dana se stvarno vraćam u Beograd. Svi. Možda i 10. Stvari, ko zna kad će ovaj klip da izađe, ljudi moji. Ali kad bude izašlo do ovog trenutka, jedno 5-10 dana smo tu. Ali kao što vidite, stanica je prazna. Vidiš koliko je stara stanica kad ne piše Wi-Fi i to, nego bežični internet. Dobro, jedna stvar koja definitivno raduje je to što je počela kiša. Imaš 100 dinara, treba mi za kartu Banja Luke. Gde ćeš? Banja Luke će majicu posjeti. Prva pauza, konačno mogu skinem malo masku. Prva pauza, ljudi moja, sada je 6.10. Znači, krenuo sam u 5.15, putujem nepunih sat vremena. A ova maska što imam je kao pelenu da nosim. Gle, opa, ali nema veze. Sigurnost na prvom mjestu. Moram paziti da mi ne ode autobus, jer onda ništa ni od iznenađenja, ništa ni od... U stvari, mogu bi da bude dobar vlog. A stvar kod ovih putovanja, obožavam, bukvalno sam previše zavoleo da snimam vlogove, da... Presekao sam se. Ajdem ja da budem svako blizu busa. Bukvalno sam baš zavoleo ono da snimam vlogove, a stvari što u autobusu sam ubedljivo najmlađi. Sljedeći posle mene najmlađi ima 65 godina, razumiješ? I onda sad objasni, još sam skroz u crnom, furam ovu kapicu, furam maskicu i onda izgledam ko špijun. I sad objasni njima šta radi ovaj s kamerom, šta li on sad snima, šta li se tu dešava, ko zna. Ali ne ves, u ovoj moj stvarno ulaze bus, odo.
E pa Beograde, dobro ti ja došao. Ljudi moji, posle 2,5 mjeseca, skoro 3 mjeseca, konačno nazad u Beogradu. Malo pada kiša opet, ne. Uglavnom, konačno ljudi, stigao sam u Beograd, kako je prelep, kako ga volim. Ljudi moji, apa, evo ga, Mocikić. Ljudi, sastali smo se Moci i ja, čekamo Ćaleta sad, idemo, završavamo taj deo za poklon. I onda idemo da iznenadimo Saru. Ja pojma nemam o čemu se radi. Apsolutno ništa ne znam. Upalio sam kameru, počeo sam da pričam, ništa ne znam. I koliko sati, ni gdje se nalazi, ništa. Evo ga i Ćale je stigo, ljudi moji. Stigo sam do stana. Ono, tiše mi, Dani. Dakle, stigo sam u stan, ovo što vidite iza mene je deo Sarinog rođendanskog iznenađenja. Ona pravi, odnosno slavi rođendan 30. To je sad ono za društvo i tako dalje. Đota i Ćale su već u Beogradu, to znate. I dogovoreno da Sara dođe do stana, zato što i oni se druže s njom, kao što sam već rekao. Da popiju piće, ovo ono, da se zelju i tako dalje. A ono što Sara ne zna, da sam ja stigo i da čekam iznenađenje i ne sam da vam snimam ovo sve ovdje što sam pripremio, jer je malo čak i krš, što nije mi bitno, i ja sada čekam Saru dođe. Ćale, Ćale, snimam. Dobro, nisam baš očekivao da će ovako da se oduševi. Kažem opet, neću vam snim ovaj deo. Idemo pevamo sad i rođendansku pesmu. E pa dragi moji, zaboravio sam skroz posle da snim i rođendan i Sarin otvaranje poklon i sve, zato što mi je bukvalno bilo prelepo. Ono 2,5 mjeseca nisam bio tu. Oželio se baš i ništa nisam zabeležio na kameri. Jedno 43 sata sam bio budan i evo sada se vraćam nazad na rtanj. Tako da ono, baš sam umoran, jedva čekam da stignem u hotel. Čak da znam kako će ispadne ovaj klip. Ali nadam se da će mi se vidjeti. E pa dobro ljudi moji, sad ne znam da li me čujete duva vetra, kao prekrio sam, ali nebitno. Ovo putovanje ne bi bilo zanimljivo da nije došlo do neke greške. Zamolio sam vozača zato što ja sada mi ispričam ukratko priču. Evo ovako ćemo. Imao sam autobus ujutru, mislim ujutru, imao sam negdje oko 11. Onda sam se uspavao, pa sam imao sljedeći u 4. Ćale me vozio, tu smo zakasnili, pa sam imao sljedeći u 6. I onda stigao sam na taj u 6, nebitno, ali taj u 6 nije išao na RT, nego išao u Zaječar. I onda zamolim tog čoveka da mi stane usput, znači najbliža tačka do Rtnje. I on mene sad nije razumeo gdje sam mu ja rekao, nego me ostavio jedno 3 km dalje. A Stepa treba dođi po mene, trenutno nema net, ja sam mu javio da je promijenjena lokacija. I sad, ko zna šta će ovdje biti, ljudi moji. E, dobro, sad nova vrhunska stvar što se dogodila, ispravio mi telefon. I sada, na ovom lepom kamionu koji ne vidite, odnosno na njegovoj prikolici, povezao sam telefon da mi se puni. Sada, da li je Stepa primio poruku? Da li će on doći po mene? Da li će neko drugi doći po mene? Koliko ću morati da čekam? Verujte mi, zanima me isto koliko i vas. I stigao je, ljudi moji! Stigao je, brat! Nisam dugo čekao, možda nekih 10 minuta. Ispalo je sve kako treba, radimo odjavu u hotelu. Dragi moji, konačno sam stigao u hotel, jako sam umoran, jedva čekam da odem da jedem nešto. Ako vam se ovaj klip svidio, lajkujte, subscribeujte se i vidimo se uskoro u sljedećem klipu. Thank you.